Druže inspektore, što se tiče Radašina, stvari stoje ovako. Moj prijatelj mitar iz Dubiča, mnogo opasan čovjek. I njemu je njegov stric preorao međak. E sad, on ima uz rečicu samo fik i gotovo. I to Radašin zna. E sad, ovaj njega hteo da zakolje. Ko je zakolje? Radašina? Ne Radašina. Strica. A Radašin premakario sve u vezi ženitbe mojega sina Dragana. A mi smo sve rekli mojemu prijatelju Mitru iz Dubiča. Nema. I prstenovali smo devojku. Mislim, hoću da kažem mladu. To je njegovu ćerku. E, al ne lezi vraže. Moj sin Dragan upada u kuću sa drugom devojkom. Iz Sekurića. A ona sva neka mršava, nikakva, čini mi se da podigne kašiku, će da je sobali. A Petrojka, devojka, ki zdravlje. A to sve Radašinovo delo. I moj prijatelj Mitar zavuče ruku pod mikade i izvadi ga. Mislim, njega. Hoću da kažem onu stvar. I uperi u mene. I ja, šta ću? Rekao, gotovo. Najebasno. Dizvinete. Šta izvodi? Koju stvar? Pa kako? Koju stvar? Znate na koju stvar mislim. Onu stvar što se ne vadi ljok pogotovo u sobe. Mislim, druže inspektore, ja sam došao da prijavim i da se to ne ponovi. Država je država. Nas neko mora da štiti. Hehehehe.